A pošto je brat odlučio da uzme brdo stvari iz Kine, hajde da vam pokažem šta je to uzeo. Prva stvar koju uzeo jesu ove Der Schutz farmerke, izgledaju bolesno, samo pogledajte kako izgleda ovaj vez. Ajde probaj ovo. A druga stvar koju je uzeo jeste ovaj Der Schutz Dux koji ima jako specifičnu boju, ali ima ovaj preterano dobar vez. A može i to da proba u isto vreme. Zamolio bi moju display lady da uđe u kadar. Kako bi ocenio? 10. Sljedeća stvar koju izabro jeste ova Der Schutz majica koja isto ima odličan vez pozadi. Ako ne znate, Der Schutz je brand koji je poznat po ovako dobrim vezovima. Nice. Evo kako izgleda vez, on je uzeo S veličinu i odlična mu je, a također uzeo je i ovu majicu koja ima jako mekan materijal, čak bi rekao možda da je pliša. Također ima ovaj zanimljiv vez kao što je moja baba imala milje pre 15 godina. Probaj ovo. A dok probavam majicu, ja mogu da vam pokažem bermude za koje se odlučio. U pitanju su Der Schutz i pozadi imaju ovaj vez Kamile i ovde pozadi ima vez nekog lika, ne znam ni ja šta je. Tamo on će moći da ukombinuje majicu i bermude i da napravi outfit. Evo kako mu izgleda ovaj outfit, iskreno meni je ovaj još bolji od onog prethodnog, ali na ovaj outfit ćemo da dodamo i ovaj Dux koji nemam pojma koja je marka, ali jako je lud. Pišite u komentarima kako vam se sviđa ovaj Dux, a da bi ovaj outfit napravili još ekstremnijim, sada ćemo da dodamo ovu Arterix jaknu koju je uzeo od Jola. Pišite u komentarima kako bi ocenili njegov paket od 1 do 10 i ne zaboravite da lajkujete i zapratite kanal. Ću!